Igrali smo s Vojvodinom i Vojvodina nenormalno jak sastav. Bio je Felix, bio je Dozet i Pavković, Kibu Stewart. Ma strašan tim. Počinje utakmica i Dozet dobija ovacije, jer je on igrao pre toga u Slogi. I to je bila neka teška godina, su oni jedva ostali, on igrao baš dobro i on dobija ovacije 5 minuta. I na kraju treće on zakucava neki najbolji elijup koji sam vidio tada u životu. On je uhvatio ono u letu i u letu se okrenuo i ono novaj koš bliže nama i prodrao se. Sunce ti poljubi. Kad ga je spičio zipo upaljač, znači... Zajebavaš. U leđa, znači nije mu bilo dobro. Ne znam da li se on toga seća, ali ja se sećam kao juče da je bilo, bukvalno. Kad krene utakmica, prestaje ljubav sva. Tako da sam se uvek trudio kad se igrao tamo da ono... Ništa.